Dobroveče ili dobar dan u zavisnosti naravno kad slušate ovo izdanje našeg podcasta. Još jedna nedelja, još jedna epizoda Vampirskih dnevnika i naravno još jedna emisija druge sezone prvog srpskog The Vampire Diaries podcasta. U starom sastavu Stanislava Milenković. Zdravo. Ema Radulović. Ćao. I naravno ja, Nemanja Kutošić. Dakle, konačno, posle pilot epizode vratili su nam se Vampirski dnevnici, prava epizoda posle originalnih. I odmah na početku prvi utisci, idemo. Draga Ema, izvoli. Jako mi je drago što je Jelena povratila svoju ljudskost. Evo ja ću samo da sumiram svoje sopstvene utiske. Nekako, onako, podeljena su mi mišljenja, znači ne bih mogla više da budem srećna što je Jelena povratila svoju ljudskost i epizoda je bila super, onako sve u svemu, bila dobro napisana i za promenu i dinamična je bila i držala mi je pažnju, što je bilo onako s vremena na vreme ljuljalo se to u četvrtoj sezoni, ali nisam baš sigurna o načinu na koji se sve ovo desilo, ne znam, nekako, pre svega nekako ponašanje Salvatore braće mi je bilo bez veze, nekako imam utisak da su se ponašali kao da su bogovi tu neko, sad oni odlučuju koliko će Jelena da pati, koliko neće i tako to, i što najgore to mučenje Jelene uopšte nije ni uspjelo, nego nešto totalno drugo. Već nam je svima poznato kako je Demon jedina osoba koja zapravo nešto normalno i, mislim, radi u ovoj seriji. Dao je Metu prsten, razmislio je o cijelom svom planu, za koji naravno Stefan nije znao, jer ga znao, pa upropastio bi ga 100%. I Jelena je bila toliko šokirana i prestrašena da pretpostavljam da nije mogla da jednostavno nekako, da kažem, ta ljudskost joj se potkrala. I naravno Ninina gluma u ovoj sceni je bila fenomenalna, ona je stvarno odlična. Stanislava? Aha, pa da, ja sam baš očekivala ovu epizodu jer posle onog pilota originalnih nedostala mi ta nedeljna doza, da kažem, nešto velika. I sigla mi se epizoda dosta. Iako nisam očekivala da će povratiti humanost, iako mislim naziv epizode to govore, ali što sam obratila pažnju. Mislim da u posljednje vreme više nikom nije ni stalo do Stelene ili Delene, jer svi znamo da će to vrtiti do kraja serije. Već trenutno su svi u tom nekom fazonu, da šipu Caroline i da čeka da nešto s njima se desi. Ne vjerujem što smo opet na onom mjestu na kojem smo bili prošle godine isto u ovo vreme, kada Jelena treba da odluči. Jeste. Mi nemamo predstavu koga će nas sada izabere, su napravili kao da s jedne strane ona nikad nije vola Demona, s druge strane kako ga jeste vola, ali opet ne znamo koga će ona izabere. Ali bukvalno to, opet smo na istoj tački, nego... Da, kao da godinu dana, prošle godinu dana ništa se nije... Možda neko da izabere. Kažem, i meni su se više smučili, sad samo to da kao Caroline budu zajedno, mada i to ne znam kako će da izvedu, jer je otišao u New Orleans, stvarno će ostati u Mystic Falls, najverovatnije... Ne znam, baš sam. I mnogo me zanima ko će to umreti u finalu. Ja se plašim da nije Znamo svi da Matt neće zato što... znamo svi da Matt neće zato što je pa jedina ljudska osoba. Ali mislim da pričaju da će Bonnie. Ja mi volim da umre Bonnie. Ja ne. Što se mene lično tiče, epizoda je potpuno opravdala očekivanje i čekanje posle pilota originalnih i meni su nedostajali Vampirski dnevnici protekle nedelje, no to je sad sve nadoknađeno. Dakle, glavni delovi epizode su ti da je Jelena povratila svoju ljudskost nakon mučenja od strane Salvatore braće i od mučenja Catherine i nakon toga odlučila čvrsto da ubije Catherine. Silas je naravno pokušao da stupi u kontakt sa Bonnie i uspeo je u tome. Ona mu je rekla da hoće da podigne veo, da prestane da povređuje njene prijatelje i na kraju pravi deal sa Catherine da joj ona da spomenik njegov, a ona će njoj dati moć i dakle tu besmrtnost za vampire. Vidjeli smo u promu za sljedeću epizodu da je veo možda već podignut i da se Cole vraća. Sad, da li misliš da je to Cole stvarno ili Silas? Mislim da su to duhovi, zato što su rekli da će od sljedeće epizode do finala da krenu da se pojavljuju duhovi. Da, ja isto mislim da je Cole.
Sad, naravno, na kraju epizode Elena se fokusirala se u svoj pažnju na tome da ubije Catherine i šta mislite da li će u tome uspeti? Da li biste voljeli da u tome uspeti? Da, voljeli bismo, mnogo bismo voljeli. Neko ne može biti Jeremy i izvući se. Ja hoću da Catherine plati, mislim. Mogla sam ne trpim dok nije ubila Jeremy, jer to je meni bilo nešto to nepotrebno, baš nije morala ga ubije. I ne mogu nikako to da je oprostim i sviđa mi se što Elena napokon, kako da kažem, napokon ima toliko hrabrost uradi nešto. Gledali smo čas sezone kako ništa nije mogla ni da je do kraja. I napokon, mislim da je ovo gubljenje ljudskosti malo pomoglo, jer to je bilo neko previše... da znamo kako je bilo i kvatam je sad malo očvrstnula, znaš. No, vesela Caroline sa svojom majkom sada se prevario i za tren smo pomislili da će... Joj, Liz! Ja sam se tako uplašila da neće Liz nešto da se desi, ali... Pa ja ne znam da je ona umrla, ja ne znam, ja bih popizdala majke mi. Da, zato što ja stvarno sam i na početku, ja mislim, prošle sezone našeg podcasta, da je prva stvar koju sam rekao da u vampirskim dnevnicima stvarno umaju da preteraju sa ubistvima što sporednih, a što glavnih likova. Mislim, stvarno ako realno pogledamo, previše ih je do sada umrlo. Ne, se baš stvarno uplašila si. Brate, bilo bi jako ružno da ubiju sve moguće roditelje u tom gradu, tako da... Pa da, bukvalno su ubili, mislim, retko koje ste sa roditeljima. Ja sam se iskreno nadam se u stvari da ako stvarno podignu veo i ako se vrati, da ćemo makar vidjeti još neke osim Alarika. Naravno, će biti svi. Ja mislim da će biti svi. Ja se nadam. Koga biste vi volili ovako lično da se vrati? Najviše, pored Alarika, pošto znamo da se on vraća, znači njega isključite. Jeremy, Lexi. Jenny, ja bi Jenny volila da se vrati. Ja bi dala Jenny. Julian. Ja bih Jenna, bilo bi divno. Ja njenu smrt, ajde sve druge, čak ću i Lexi prežaliti, ali njenu smrt nikad neću prežaliti. Čula sam kao da duhovi se znači vraćaju sljedećeg epizode do finala i kako će kao demon dostigne Osveta. Kao da su kili na njega. Jedan mi je palo pamet, pošto je Julie Plec rekla će biti šokantna smrt i kao da ona kad je gledala finalnu epizodu da je bilo kao puno suza radosnica i kao pravih suza. Jer je kao bilo nekih trenutaka i mnogo loših. A i rekao će se saznati ko će uzeti lik do kraja. I za mene je pala pamet, možda će neko da ubije demona i oni bi ga oživjeli. Će njemu dati lik i on će postati čovjek. Ne znam, moguće. Toliko sad ima različitih tih teorija, ja sam dosta čitao i preko Twittera što su pisali i intervju sa Josephom Morganom i otkrio da je njega jako iznenadilo to ko je na kraju stvari uzeo taj lek. Jesu rekli da će umreti glavni lik? Pa, jedan od bitnijih likova. Dobra. Ne znam što kažem. Ste vi svesni da mi to isto pitanje postavljamo sami sebi na kraju svake sezone? Da. Da se uvek plašimo da nije neki i uvek bude neki koji nam je isto bitan, ali nije glavni. Ja ne mogu da se... Pa da, prošle sezone je to bio Alarik i to su najavljivali. Da, ali znali smo da će biti Rick, zato što znali smo još kad ga je u 20. ili 21. epizodi pretvorila ova... Da, u onog Huntera, da. I znali smo, mislim, nije postojao drugi način da... Izašao je, ne znam, na sajtu, sad ne mogu da se sjetim da li je onaj ZepTweet ili kako se već čita, ili na TV Guide, nisam siguran, ali uglavnom izašao je spoiler da će se jedan od likova vratiti za stalno. Alarik! Jeremy, joj ne znam! Da će u narednoj sezoni ostati sa nama, a sad nije otkriveno naravno ko je to, ali... Pa mislim da će Jeremy. Ja mislim da će Jeremija vratiti, a da će Alarik... Mislim da će biti fazon kao Alarik ga dovodi ili nešto pa se pozdravlja s njima ili nešto... Ne znam, ili ćemo ga možda vidjeti samo na tren pa će se veo opet spustiti, nešto tako može da bude. Ali uglavnom je trač izašao da se jedan od likova vraća za stalno. Dakle, a s obzirom da je kult otkazan, postoji velika mogućnost da potpiše Alarik za još jednu sezonu. Ali joj, to bi bilo tako divno, ali ne verujem da će bude to zato što... Bilo bi logičnije da vrati Jeremija. A da, i Steven McQueen nije spominjao da ide za stalno, ne znam. Ja mislim da smo u prošle sezone na kraju mogli mnogo lakše da pretpostavimo šta će da bude cliffhanger i kako će da završi sezonu nego sad.
Da. Pa kako smo znali vidjeli smo da prošle će Elena sezone da kad je umre. cliffhanger bio da li je Elena živa. Ali Ne, ona je bila, ona je bila živa, čekaj, šta je ona bila? Ne razumeš me šta sam htjela ti kažem. Htjela sam da kažem da smo prošle sezone znali, znači svi smo znali šta će cliffhanger da bude, Elena će da umre. Da postane vampir. Ali da li si ti, ali to čak i nije bio cliffhanger, oni su prikazali u posljednjoj sekundi da ona je otvorila oči, mi smo znali da je vampir. Da, ali pretpostavili smo šta će se desiti u posljednjim sekundama epizodi, to hoću ti kažem. Znali smo da će, znali smo sve šta će se odigra, a niko nam nije rekao. A sad recimo ne možemo ništa da pretpostavimo. To je dobro. Nije nam ostalo ni puno vremena, ja ne mogu da verujem, mislim da je već gotova 4. sezona. Da, ja ne znam kako je proletela sa silnim pauzama. Znači, da, bilo ih je opet i ništa to što se početak emitovanja bio u oktobru nije pomoglo da se jedno 50 pauza napravi do sada u toku emitovanja. A još ima epizoda više. Naravno, do kraja sezone ostalo još 2 epizode, naravno epizoda se emituje po našem vremenu 10. maja 2 sata posle ponoći i naravno veliko finale 17. maja također 2 sata posle ponoći. Mi vas još jednom pozivamo da to veče budete 2 sata ranije online jer ćemo u 5:12 početi da emitujemo specijalnu 2-časovnu emisiju uživo naravno iz 3 grada u Srbiji, ja iz Užica naravno, Ema iz Kragujevca i Stanislava iz Beograda. Dobro, to je sve od nas za ovu emisiju, a vi nas naravno radovno pratite na Vampires.rs i na Twitteru. Nemanja, tvoj Twitter je? @nemanjank. Moj je @missmašeri, a Stašin je? @Vampires. Tako, toliko od nas za večeras. Da, doviđenja, uživajte.